Amerike medija, ali pozdrav veliki iz prijatelje. Pre pet godina smo se ovde i verili, pre dve godine, ajde godinu i po danu, u septembru će biti dve godine kako smo se venčali i očekamo prinovu u junu mesecu. Bilo nam je lepo, pa mislim da nismo, mislim da ćemo da borimo rekord. 150 minuta, odmah iza 13 sati. Pošto ja izdržala neko su mi rekli da treba na jednu nozi da stojimo pa na drugoj, e ja već nisam sportski tip, tako da tu sam odustala. Inače, još bi se ja ljubila.